Dobar je, ali ne smije. Jel to radi ili ne radi sad? Kad da se... Viš, kad je ova crvena lampica, gore radi. Sad radi, ja? Znam ja, najnovije. Kazi legenda. A znaš što se dešava kad Hercegovac stane? Da, i malo pomalo i malo kavica. Gle nokti crne, daj ti njema, molim te. Crni su ko zemlja. Tu X-ov sad i traži. Milošević, Izetbegović i Tuđman dogovorili su se da će pronaći Politički Pričajte vid. dobro. Ne, dobro je, sam se ja skratio. A kaže, ne valja, nije. Puta rekao sam, mi imamo Hrvatsku! Javi se jedan papagaj, kaže, imaš kurac moj. To je bio muški znat rekao. Kaže, za vas bi bilo sve ovdje dobar ban. Sve dobar čovjek. Ja mislim politički. Da mi snima da se nasmijemo, evo. Moraš biti spontan, jel? Čatrnju u glavi da se vidi. Čatrnju. Ja ponovim ove vice. Moje ulici će doneti video, zato ćeš Ja sam za promjene. Udio vrati. Odmah znao, ne? Meni streško promijenit će se politička vlada. Viš ti kaži to meni? Ne više od meni, morat ću tebe isto preispitati. Sad. Glavi jebote! Gledaj tu, pogled pravo, to! Ajde, stigaj. Ajde, ne imaš ti. Penj se Ekipa jebote. Ovak je neće biti. Daj Užičku malo. Sad ćemo da forsiramo. Kad je Rašo naganjala, a Rašo mu tamo malo kad je on a Rašo to na čiveri koji skriva, a ovo je vrš